sve mi nedostaje večeras. Nedostajete mi vi, nedostaje mi Dragana Katić, nedostaje mi Enđi Mavrić i nedostaju mi gosti. Ali sve ćemo to rešiti vrlo brzo. Veliki pozdrav za Draganu Katić koju u studiju preko puta snima. Nikad nije kasno i zbog toga večeras nije s nama. Poklope se tako nekad datumi pa nas dve možemo da se razvojimo, ali ja ću pokušati dostojno da je zamenim. Imamo dva sjajna gosta, velike zvezde, ozbiljna imena. Pričat ćemo s njima svašta. Brzo, brzo smo nazad, samo pogledajte naše reklame. I jesmo, ponovo smo nazad, Studio 5, Avala Film na Košutnjaku. Ja dobro raspoložen, verujem i vi. Ukoliko ste baš dobro raspoloženi kada čujete ko su moji gosti, možete slobodno da nas zovete telefonom. Znate već da se ne ponavljam, uigrani smo godinama, tako funkcionišemo. Komplimenti za goste, kritike ovog puta za mene, pošto Dragana trenutno nije tu, radi, vredna je. Halo, halo TV show, Instagram stranica koju ćete zapratiti, Grand televizija takođe, možete i tu zapratiti i sve gledati šta se dešava. A evo šta se dešava u studiju 5 na Avali. Počela je korona, nismo radili, pa smo radili, pa su pevači bili vredni, pa nisu bili vredni i zvezde su onako se malo povukle, baš kako i dolikuje zvezdama, da mogu malo da uživaju, da budu umetničke duše, da stvaraju, rade. E, ja večeras imam dve zvezde, ozbiljne zvezde, jedna u folk muzici, druga u pop muzici, jedan je dečak, a druga je devojčica. Sa nama večeras nedokradeni Veki Vekić, zdravo i dobro mi došli. Nedostaje mi publika. Dečak i devojčica. Pa jeste. Bata i Seka, dečak i devojčica, kako god. Zajedno 150 godina. Boga mi, gledam Nedu. Baš je devojčica. Baš je devojčica, da. Ali bez sve šale, jeste li se Nedo prvo dobrodošli? Hvala. Čim ste ušli, odmah smo vas krenuli sa komplimentima svi. Nekako je nekulturno ne reći vam da izgledate dobro kad izgledate stvarno sjajno. Bilo bi loše. Zahvaljujem, ja se tako i osjećam, zaista. Proslavila sam 70. rođendan, ko da je 30. Ali dobro je u ovom svemu, u ovom jadu. Mislim, prije svega zdravi smo i Bogu hvala da je to tako. A sve drugo je nekako B, C i D. Tako je. Ako imaš jednu finu porodicu, ako imaš sam svoje sređene misli, ako si okej sa sobom i sa svojom psihom, onda ti je nekako sve što je teško, lakše pada. Tako je. A Beki? Kako stvari stoje kod tebe? Pa kod mene isto tako. Ja nisam osetio ovo što kažu korona. Ja sam radio. Ne, nisam pevao, ali sam radio kod kuće. Kod kuće, da. Bio si kreativan. Jeste. Pošto je bilo lepo vreme, pa imam baštu, pa sam se malo bavio tako povrćem i voćem i ono čisto za svoju dušu. A uz to sam i radio, napravio sam album, snimio sam pesme i pored svojih pesama sam uradio i dečije pesme sa mojom čerkom, tako da, eto, izbacili smo na YouTube, otvorili smo YouTube kanal Beba B. Kako se zove? Beba? Beba B. Beba B. Beba B. Beki. Ja moram odmah da te zapratim. Čekaj, idite svi na YouTube i zapratite Beba B. Beki, dečije pesmice. A otkud to, Beki? Pa, ja te pesme imam već 30 godina. Još dok su mi čerke bile male, ja sam im pevao, stvarao, izmišljao i tako. Neko mi, ranije su mi slali te dečije pesme, pa sam ja i pravio melodije. Tako da, eto, došla i na ideju moja čerka Emilija koja kaže, čale, već je vreme da se snime te pesme ili šta ja znam, da se uradi nešto. Tako da sam imao vremena i da razmišljam. I već ima postavljenih animacija na YouTube, ili tako? Naravno, naravno. Dve pesme smo uradili sa animacijom, a imam... To je kao nekako crteni film sa pesmom, zapravo. Jeste, jeste. Baš ono pravo za decu. Ima. Krompirica mali i zovu me Jimmy, hrani malu decu i leti i zimi, pomfrit i čips, vole deca sva, vole deca sva. Da se zna. Pa bravo, bravo. Evo sad, sjajan si mi šlagvort dao. Beki, animacija i crtani film, odnosno dečije pesme. Pročitak danas negde da Željko Joksimović je dobio svoju igricu, takođe animacija, možeš da se igra. Jeste li vi, Nedo, možda razmišljali u tom pravcu nekom digital? Pošto vi ste neko ko, malo pre rekao, ste proslavili se 70. rođendan, ali kao da je 30. To se vidi i po vašim nastupima dok nije krenula korona. Diskoteke su pune gde god odete. Tako da dolaze i mlađi i stariji, tako da je možda i vreme za to neko digital
Treba razmišljati na taj način. Ja sam se nekako bila više koncentrisala u to slobodno vreme koga je bilo na pretek, pogotovo u onom prvom tromeseču, one teške izolacije. Počela sam pisati tu svoju biografiju koja je, kao što je moj život i moja karijera, jako bogat i jako dug. Ima tu svašta da se priča i piše, jer ja sam svedok i sudionik, učesnik mnogih događaja i onih estradnih, pevačkih, koncertnih, ali i ovih političkih, jer ta se politika, nažalost, odnosno raspad Jugoslavije, prelamalo i kroz nas pevače, kroz naše koncerte, nastupe, otkazivanja, zakazivanja, članke, natpise i tako dalje. Tako da ima tu jako zanimljivih tema, štiva, ima jako zanimljivih priča. Biće to jedna zaista bogata, bogata knjiga i mogu da vam kažem da mi je jako žao što se ovaj sajam knjiga otkazao. Jer ja sam planirala da bude premijera na tom sajmu knjiga, pošto će to biti i pisana biografija, ali i ilustrovana. Jer ću ilustrovati sa tim nekim fotkama, one koje su mi preostale. Puno toga mi je ostalo u Sarajevu, u našem stanu u kojem sam ja pošla na put službeni i više se nikad nisam vratila u njega. Jeste li kontaktirali našeg Munju? Ne postoji čovek koji ima bogatiju arhivu od našeg Zorana Kuzmanovića? To sam sigurna. Munja vidite negde sa njim, sigurna sam da ima neke vaše fotografije. Svakako, on je sigurno zabeležio mnoge bitne i važne stvari u našim karijerama. Ali, eto, ja sam mislila da obratim pažnju i da stavim akcenat na neke cake, neke događaje koje publika možda nije videla, znala i tako dalje. Tako da će to biti jedna zanimljiva priča, ali u svakom slučaju ovo je dobra tema za razmišljanje o tom digitalnom načinu ili varijanti dalje, jeli, karijere. A možete posle i knjigu digitalno prebaciti, a možete i snimiti posle knjige i film o sebi. Svakako, da. I što da ne? Ako gradacijski krenemo od male Nede do današnjih dana. To je jedna neverovatno koliko je moj život jako zanimljiv i potpuno, mislim, neočekivan. Ja sam neko ko se školovao i pripremao za sasvim neke druge stvari. Ali eto tako život piše, sudbina piše te stranice života i na način na koji mi nismo očekivali. Jeste. Pa radili smo emisiju iz profila. Bila je u dva dela, s obzirom na to koliko je vaš život bogat i nije moglo da stane. I sećate se, ja sam vas otvorenih usta slušala, misleći da sam odlično pripremljena i da za emisiju. I onda me vaša biografija frapirala, oduševila i zapravo stvarno trebate da napišete knjigu. Ima tu jako lepih, svetlih, fantastičnih trenutaka, ali ima užasno tužnih i to je prosto život. Ne možete samo imati kamenčiće sreće. Ima tu puno toga i što je bilo nesrećno i što je bilo tužno i dramatično. Na momente je onako baš potpuno grozno, ali eto, čovek, to ti sve negde ojača, to sve što te ne ubije ojačate. Tako da izađeš iz tih svih stvari možda kao bolji čovek, možda kao bolji umetnik, možda kao neko koji ima empatije i razumevanja i za neke stvari koje možda si mislio da su ti potpuno strane i tuđe. Tako da, eto to, život piše romane i mi smo im tema. Tako da sam ja nastavila to negde staviti pod ruku svoju, jer ja volim rukom pisati. Ali u svakom slučaju, kažem, bit će to ilustrovana biografija. Evo, baš sam sad, kad sam bila letos u našoj kući na moru, kažem, dobar deo tih fotografija iz detinjstva, iz tih ranih nastupa i tako dalje, mi je ostalo negde po tim stanovima u koje više nikad nisam ušla. I onda sam našla neke divne fotografije, recimo, snimanja show programa na Sejšelima. Znam si, odem na Sejšele, pobegnem posle nekog trodnevnog nastupa za Novu godinu. Imala sam tada jednu veliku svoju ljubav i mi se dogovorimo da odemo na Sejšele, da to bude beg. Nije se to tada putovalo kao sad. To uplatiš agenciji, ideš na Maldive, ovo ono. Tad je malo bilo teže to putovati, malo mističnije i tako dalje. I sećam se da smo iz Frankfurta, tada tmurno, hladnog, 5. januara, odleteli na Sejšele. I ja sva srećna onako, još u onim čizmama, vrelo tamo 35 stepeni. I ja čekam da uzmemo ključ od sobe i da odim da se presvučem. I neko zove Nedo.
ja mislim to na nekom njihovom jeziku, rekao, možda ko zna šta znači. Međutim, ne, neko me ponovo doziva i kaže, ma ne, Dobona, jesi to ti? I shvatim da je to jedna gospođa koja se zove Vesna Papić, zvala se u stvari, verujem da je još živa i zdrava, koja je došla za direktora Media School na Sejšelima. Inače, žena iz Sarajeva, koja je radila s mojim bivšim suprugom, bile su zajedno u redakciji. I ja sam šokirana da vidim nju, ja mislim da je možda i ona došla na letovanje, odnosno zimovanje, to je bilo 5. januara, ali dobro, leto je tamo. Ona kaže, ja sam tu, ona direktorica, ajde te snimim šou kad si došla. Pa ja kažem, Vesna, ali ja nemam nikakvu ni traku, ni... Ja sam pošla potpuno na odmor, da me niko ne prepozna, da nikog ne vidim, da... Ma naćemo mi traku, kaže, ima jedan indijac, kaže, oženjen za jednu iz Vojvodine. On ti studira u Novom Sadu, agronomiju, on voli tvoju... Ima, kaže, kasetu, Zora je svanula... Kaže, sva se izlizala, ovako zavija, sve ono viju. Kaže, snimit ćemo mi po njoj. Žena mi snimi show program. Ja na nekom pjesku Sejšela s onim stablom, onim, što je ovako ona palma, što je oborana. Oborana, da. To su nevjerovatni. I nađem tu sliku, zamislim. To je fenomenalno. Pa to je savršeno. Mislim, ko bi to planirao, ko bi to očekivao? Ja bez trake, bez CD, nije tada bilo ni CD-a. Tad su bile ploče, LP ploče i trake. Jeste, za pravu stvar se uvek treba boriti, Nedo. Kao i za pravu ljubav. A za pravu ljubav treba. Pa evo, znaš, Prava ljubav je jedna pjesma koju sam ja poklonila za svoj rođendan, svojoj publici. Snimila sam je, neš vjerovat, između ova dva pika korone. Ono vrijeme kad smo mogli odletiti i doletiti, pošto mi je ekipa ta koja je to radila. Jedna divna slovenačka, jedan tim koji je fantastičan, koji je... vrlo talentovan i vrlo ovako marketiški, strateški razmišlja. Mi smo htjeli jednu opštu pjesmu. Ne trendi, ne sad to, nego nešto što je meni primjereno i što je onako, što voli pogotovo ta publika recimo u Sloveniji. Poslao mi je izveštaj za 7 dana, 290 emitiranja, to je fantastično. Tako da sam ja to snimila negdje za svoju dušu, ali i za dušu onih koji mene dugo, dugo godina vole. A inače je za pravu ljubav uvijek se živi. Tako je. Neda Ukraden samo za vas i slušajte Za pravu ljubav. Treba samo jedan stol i kad me pjesma opije, nek sve se razbije. I kad suze krenu, gledajte, to nije bol u očima, to duša doziva. Gdje si, vrati se na
poštovani gledalci, imali ste prilike dok Neda peva da vidite i kako pleše, a eto, možete i da vidite kako mi u Grand produkciji funkcionišemo, da smo zapravo, nije fraza, ali prava jedna mala porodica. Dugujem objašnjenje, u studiju pored, Saša Popović snima Zvezde Granda, ali je došao da pozdravi svoje prijatelje. Da, pozdravljamo Saša. Tako je. I učinio nam je... Ovaj mali plest intermeso. Tako je. Učinio nam je da malo nam gledanost skoči. Hvala mu na tome. Baš lepo. Sjajna pesma nekako me podsjetila na ona stara divna vremena. Baš... Pa šta ti kažem ja? Ja pevam pesme koje neće trebati plesati jedno leto. Drugo, pravo da ti kažem, ta šifra snima i rumbu, što glasnije, što luđi tekst i tako dalje. To može pije vode donekle, znaš, negde, negde ne. Neko voli ovakvu vrstu pjesme, a ja imam baš tu publiku, znaš, i to je... Upravo sam to htjela da pitam i vas dvoje. Kad sam vas najavljivala, rekla sam da ste ozbiljne zvezde u svom fahu, svaku u svom. Beki ti u folku, Neda u pop muzici. I što je najbolje oboje, možete da pevate sve što poželite, ali i dan danas trajete. I to ozbiljno trajete, ali niste podilazili trendovima u smislu da morate da pevate sve po svaku cenu. Vaše pesme su bile modernije, drugačije, aranžmani bolji, prilagođeni vremenu, ali ne ispod vašeg nivoa. To sam htjela da kažem. Pa naravno, malo smo i vodili računa. Posebno ja, kako je narodna muzika, jer tu se svašta snima. Ja sam vodio računa da bude dobar tekst, da bude dobra melodija i dobar aranžman. Da narod to prihvati. I nisam volio da idem ono, što kaže, neke rumbice, tako što... Daj, samo kao to klinci vole. Da podilaziš publici pa da snim... Ali to takve pesme traju mjesec dana, dva mjeseca i tako, dok se reklamira. Posle toga zaborave. Najbolje su one pesme koje ostaju, evo recimo kao Nedine pesme. Zora je dan danas je dobra. Hitčina. Jeste. Ili recimo, ja kad sam snimio pesmu Otac pre 27 godina, znači. Dan danas se peva to... Tako da... Se sjećate vas dvoje kad ste prvi put se upoznali? Naprimjer, kad si ti, znam, ne mislim ono kad si je prvi put video na televiziji ili ona tebe, nego kad ste se ono sreli. Možete se sjetiti, ne? Pa ima sigurno 34 godine. Ja mislim da smo, da. Na nekom, vjerovatno na nekom snimanju emisije ili nešto. To je treći kanal kada je snimao novogodišnji program. A jel nismo u Sarajevu, ne? Nismo sad. A znaš što sam ja obožavala kada Neda gostuje u Obraz uz obraz? Ćemo pogledamo Neda. Ajmo da vidimo kako je to nekada bilo. Izvolite. Samo vi ostanite, ja ću sama onda... U redu, ali da znate, ja ću biti tu. Nitko ne piva, nitko ne igra, nitko ništa ne... Nisu više živi i htjela bih da ih pomenem, to su Đorđe Novković i Rajko Dujmić. Zaista, nemam riječi zahvale za sve one divne pjesme koje su mi dali. Ali moram da ti kažem da ćeš vrlo rijetko na našim radiostanicama čuti ove pjesme. Iz nekog razloga su potpuno sklonjena ova vrsta pop muzike. Kao da ne postoji, kao da nikad nije niko stvarao. I da samo postoji tako ta neka nova zabavna muzika. A mislim da je ovo istorija jugoslavenskog popa i da je ovo u stvari ta neka najljepša priča koja... Meni je, vrati se s kišom, ma ne znam, obožavam. Sad je Beki komentarisao, dobro, Zora je Zora je slavila, da ti kažem, kad dođeš u Bugarsku, Rumuniju, to je kao himna. Kao da himnu pjeviš. Jeste, ali to je već evergreen, ali vrati se, slišao je meni festival, Eurovizije. Evo, Beki i ja smo komentarisali dok smo slušali kako je divna pesma. Ali, Beki, kažu da su Vatra i Led nešto potpuno novo kada si ti u pitanju. Pa jeste, to je u stvari tekst napisao Miodrag Mija Radomirović, a ja sam uradio muziku. Aranžman je Nenad Nikolić Patolo.
Eto nešto drugačije, u stvari narodnjački, samo što smo snimali sve uživo. Sve uživo, svi instrumenti. Svi instrumenti, da. Šest violina, svi violota. To sad skoro niko i da ne radi, ili tako? Pa, teško je to. Retko ko hoće da radi, to je skupa. Skupa priča. Da, skupa priča. Ajmo da slušamo i da uživamo, pa ću onda da vas pitam nešto apropo toga. Evo, da pozdravimo samo, imaš gledalce iz Hrvatske, nam se javljaju iz Virovitice. Kaže da je divna emisija i pozdravljamo vas. Jao, divno, bravo. Pozdrav veliki za Hrvatsku. Pozdrav za Ivonu i za ekipu koja nas gleda. Jeste. Evo i gospodin Želimir Spajić pozdravlja puno Ljubuškog, da. Divno, pozdrav, da. Veliki pozdrav za sve, a sada slušamo Bekija Bekića. Vatra i let. Bravo, Beki, svaka čast. Hvala. Lepa pesma, liči na tebe. Nije mi ništa drugačije. Potpuno mi liči na tebe da žmurim, a da se ne čuje tvoj glas, samo muzika znala bi da si ti. Vidao si malo pre nekako Nedinu vremensku vrtešku, ali imaš ti i svoju vremensku vrtešku. Znaš, nekako si se i ti menjao kroz vreme. Ajmo da vidimo kako je to nekada izgledalo kada je Beki počeo, možda ili nije počeo, nego je već postao popularan. Jesen je bila baš kao ova, ja pođoh tuža na dalek put. Svakog mladića devojka prati, a mene samo moj stari drug. Svakog mladića devojka prati, a mene samo moj stari drug. Reci joj, reci da ne šalje slike, reci joj, reci neću da mi piše. Tebi ću priznati, stari druže moj, volim je, volim od života više. Reci joj, reci da ne šalje slike, reci joj, reci neću da mi piše. Tebi ću priznati, stari druže moj, volim je, volim od života više. I Nedine, ja tvoje pesme. Ja, strašno. Ja, ovo su moje, odnosno vaše omiljene pesme, ali moje omiljene, koje vi pevate, vas dvoje. Beki divno pjeva. Beki je jedan takav muzikalan čovjek. Poslao mi je, moram da otkrijem tajnu, nadam se da se neće ljutiti. Beki meni sve na vreme pošalje neku, svaku pjesmu koju mi je poslao je divna. Zaista divna pjesma. Ja ne znam da li su ti te pjesme snimili. On meni pošalje neku pjesmu koja stvarno ima mene u njoj. Ne pošalje on vjerovatno slučajno meni to sad, što mu je dosadno, pa hajde. I ja bi to, vjerujem, i rado snimila. Ali, prosto, nešto nije moj fazon. Ja volim narodnjak, mislim, znaš da pjevam i sevdalinke i sve to. Nego, ne bi mi se vjerovalo. Ne bi bilo dobro za mene i njega. A da je opet nešto ja sad kao prebacujem na kao, znaš, pa može kao za... Na popol da ne bi bilo to, da. Da, uzmeš joj onda onu srž. Uzmeš joj ono što jest lijepo u toj pjesmi, znaš. I to je onda glupo sad to nešto kastrirat kao, aj sad malo, znaš, malo ukineš, malo trilera, malo ovoga, malo, jel da? Pa jeste. Onda to nije ta priča. A stvarno, mislim, čovjek baš lijepo piše, baš je talentovan i... Ono, drago mi uvijek kad pošalje, znam da ima nešto lijepo čuti. Pa ne, ja stvarno kad uradim pesmu, ja odmah vidim pevača, a posebno nju. Ja sam je uvijek i volao da je slušam i dan danas
jer ovaj, on, što je najbitnije za pravog pevača, da ona pored pop što peva, ona peva fenomenalno narodnjake. Yes, sevdalinke, da, što da, rekli klinci i objašnjava. Da, e sad, grehota, razmišljam, grehota da nema takvu pesmu, ovaj, što da ne, zašto da, da ne? Pa zašto da ne, da, na zavu. Pa eto, ovaj... Jer nije sve u trilerima. Nije poenta u tome, nego da. Prosto kad bi se ta pjesma kao preuredila, jeli, prilagodila, ne bi to bilo to. Mislim, onda je malo, znaš, kao da je sad strisneš vamo, strisneš tamo i onda je odnosno. Ali čekajte, ja sam izabrala tri pesme tvoje i tri Nedo vaše, zato što nekako mislim da, je, da su pesme koje danas mogu na bilo kom svadbenom veselju, diskoteci, Trgu Republike, Novoj godini da se pevaju. Svaka od ovih šest pesama koliko smo čuli večeras. E, a šta, kako onda kažu, danas se promenila muzika i vi sad morate nešto da... Ok, generacijski, i to razumem, ali ne možemo sad svi biti MC-evi i ne možemo svi biti sada... Tresi. Ja ću sad otkriti da ti ne pustim iz telefona jedan koncert koji nije davno bio, znači prije možda... Neću reći par dana, ali nedavno. Kome je bilo 99% mladog svijeta. Mislim, mladog, negdje 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25 godina. Do 40. Do. Samo su stare pjesme tražili. Naravno. A što je najvažnije, vadili novce. Sad ti misliš da samo na narodne se to kiti? Ne, ne. To je ne. Znači, šok. Ali samo stare. Da. Znači ja krenem ovo najnovije, oni ovako kisele face. Jeste. Ajde. Praže, da. Vrati se s kišom, ne zove me u ponoć, zora je svanula. Pa one starije, pa srce u srcu. Dan sviće, srce se budi. Pa ti nemaš pojma. Kiša pala na polju je rost. Pa se pjevaj ljudi. Naravno. Jeste. Klinci, znači mladi. Pozitivne su. Oči da... tvoje govore, oči tvoje govore. Cijela sala pjeva. Ne, to je jako interesantno. Recimo ja pevačima ovim mladim kad pošaljem neku pesmu, ako traže, oni se kao, pa znaš, to su kao, daj nešto modernije. A šta pevaš inače po svirkama? Pa vaše pesme. Pa o čemu pričam? A jeste li razmišljali nekada te vaše pesme, evo, opet ja držim za ovih mojih šest omiljenih, da ih vaskrsnete u smislu medijski, da ih pevate, da ih pevate, vi ih ne pevate? U emisijama. Zato što imamo do sada. Čekajte. Publika to zna. Da. Drugo, ja vrlo često... Ja bi umrla kad bi vi meni sad tu pevali Oči moje govore, te neke stare pesme. A zato što je nama dosadilo. A nešto novo kao što je neki kaveri, pa novi aranžmani, pa da sami obradite sobstvenu pesmu. Da ju živite. Pa ja sam i to radila, ali... Mislim da je to to. I to pogotovo u periodu kad nisam imala... kod sebe snimaka, kad su vlasnici snimaka bili disko kuće u drugim državama, nisam mogla doći do toga. To je taj nesretni period 90-ih. Pa sam ja recimo napravila kaver Boli, boli, ono, radujte se, prijatelji, kad ne mogu ja. I tako, ti neki divnih pjesama. Svejedno, da li ih ja sa novim aranžmanom ne previše izmijeniti, ili original... Ali ljudi vole original zvuk. Ja sam jednom došla u Sloveniju, pratio me jedan bend, pa to nikad neću zaboraviti. I sad mi, ono, znaš, mi dođemo s ti tako gaža, tezgi, što stalno nešto, daj brže, znaš, stalno se nešto ubrzava i tako. Ja dođem na probu, ovi zakazali probu, bend da me prati, i sad idemo jedna, druga, treća, i sad treba da odredimo tempo, intonaciju, eto taj kraj. Uobično se prije pjesme na pločama završavale fade outom, a sad ti trebaš uživo neki kraj, smisli. I ja sad krenem, ja sve dajem tempo brži. A ovaj šef orkestra kaže, a zašto vi ubrzavate pjesme? I ja kažem, pa ne znam, tako, publika traži, sad je modernije vrijeme i to. A on kaže ovako, a šta fali originalu? Da, zato i prošlo. Tako je. A šta fali originalu? Tako je. Rekao ništa. Pa zašto mijenjate kao? Jeste? Pa jeste to za orkestar, njima smeta to što ide, a ima neko ko voli brzo. Meni se jednom desilo, zato sam imalo po tim svirkama, pa onda ustanu da igraju i eto, to su one rumbe, ajde, i recimo,
pesma išla, ono, Luckasta si ti, rumba je rumba. I sad igraju i jedna žena kaže, jel možeš to malo brže? Brže, aha. Brže. Da upodomenjaš aranžman. Ne, kućeš brže. Da. Kad je rumba brže. A šta kažu vaše porodice, šta kažu tvoje porodice, recimo tvoje divne čerke i supruga, one te najbolje poznaju. Da. Jer se ti prilagođavaš vremenu, menjaš ili su ponosne što si postojan u tome što radiš? Naravno, ne. One čak i ne vole. Oni ne, slušaju ovu muziku noviju, ali više vole ove stare pesme i staru muziku. A kako je Nedo kod vas slučaj? Ja imam čerku koja naravno voli svoju majku i zna moje stare pjesme. Rasla je uz nje, živjela sa mnom i tako dalje. Ali što imam zeta? Znači, zet je čovjek koji najviše voli moje stare pjesme. A što on voli? Nek što je on u jednu u djecu naučio. Naučio mi unuke. Znači, oni su, kad su progovorili, oni su pjevali oči tvoje govore. I to oni se deru i pjevaju oči tvoje, jer im tata non stop pušta stare pjesme. A kakva ste baka? Znamo kakva ste mama. Ja sam neko... I kakva ste tašta, ali ja baka? Ja ne znam, meni je žao da mi nema tu unuka. Oni su mene ispratili. Ja imam takva tri anđela kod kuće. Da je to, znači, Bog me pogledao, hvala mu sa ova tri djeteta, zaista, mislim, prije svega me pogledao s mojom čerkom, i Bogu hvala sa zetom, ali ove dve djevojčice i taj mali dječak, oni su mi, znači, neviđeno blago. A znate šta, Dragane, ja smo znali da će vam oni nedostajati kad dođete, pa smo vam nešto pripremili. Ajmo, draga režija, da vidi Neda nešto. Baba, puno mi nedostaješ. Želim da si ovdje sa nama i da sa nam na hrani životinje. Ćao! Gledaj kako je lijep ovaj konj i ovo prase. I voli bi neko prase da mi kupiš i nekog konja. Hvataš? I puno te volim i mnogo mi nedostaješ. Ćao! Baba! Nadam se da si iznenađena i te ostavim da pita možeš li da mi kupiš nekog konja pa da ga jašem jer ja baš volim konje. Volim te. Poslednji dolaz, možda. Nedo. Nedo. Ćao, baba. Mnogo nam nedostaješ. Pogotovo meni i volim te. Winky, tinky, pinky. Što mi znači? Puno mi da dostaješ. I volim kačan s tobom. Lutke moje mile. Ja moram da se zahvalim Jeleni, divnoj Jeleni. Hvala. I koleginici Ivani Đorđević, koja nam je pomogla da se čujemo sa Jelenom i da se ovo snimimo. I oni su lepo rekli, baba, nedostaješ da hranimo životinje. Dobro, hoćete li kupiti konja? Javno su tražili konja. Pa evo, kad bude imala neki ranč, možda, da. Ali divno je, ovo je Uzornića kuć tu blizu nas, blizu Beograda. Na jednom divnom ranču gdje oni rado idu i ja, naravno, kad imam vremena. Uživaju u životinjama i to mi je drago, ali što mi uživamo u jedni drugima, to je ovako malo neobična priča da baka živi, da mi živimo svi u stvari pod jednim krovom, u zajedničkom domaćinstvu i da se dobro slažemo. Djeca su božanstvena, one su sad interesantne, imaju 8 godina, on također mali je. Muzikalna djeca, vesela. Hoće li neko možda biti... Ne znam, Aleksandra ima svoj blog, ona ima svoj YouTube znam, kanal. Znam, da. Neda je Aleksandra, a on se zove... Dušan. Dušan, tako da. Je. Ona je, dobroveče, dragi gledalci, ili dobar dan, dragi gledalci, ja sam Aleksandra. To sam ja, Aleksandra. Ona je voditeljica, želi da bude voditeljica i to je vjerovatno nešto gdje će odvesti put, pošto vidim da ima tu... To taj neki talent, ne da je jedno talentovano, multitalentovano dijete. Crta, piše, božanstveno crta, božanstveno, zaista. Vanserijski crta, a Dule je ono, svo troje vole muziku, plešu. Aleksandra zna, ja mislim, Taylor Swift i ove strane hitove, sve do jedne reči. Tako da.
Bravo, svaka čast. Pa na baku, što bi se reklo. Da. E, Beki, tebi smo prošli put u emisiji spremili ovu vrstu iznenađenja. Da. Uključivali su se tvoji prijatelji, tako da sad nismo, da se ne bismo ponavljali, ali možemo sada da slušamo Kaftan. Kaftan, da. To je pesma jako interesantna. Inače, tekst napisao Dragan Radonjić. Naš zajednički prijatelj. Muziku sam ja uradio, ali ta je pesma rađena za našeg prijatelja, sad nije među nama, to je trebao Šaban da snimi, da, jer mu se dopala pesma i eto, nažalost nije stigo i aranžman je uradio je Zoran Tutunović i sve isto tako živi instrumenti, onako simfonijski maltene na neki način i Dragan Radonjić mi je predložio da ipak ja to snimim. Eto. Ajde, da ču. Je li ovo premijera, premijera? Premijera, da, prvi put. Svetska premijera. Svetska premijera, čuli ste. Kaftan, Beki Bekić, samo za vas. Bog delio sreću, ja sam stajao na kraju reda. Nekome sama u krilo padne, a meni neće. Baš mi se ne da, a meni neće, baš mi se ne da. A onda svetlo na kraju tunela, tvoj beli kaftan i oči smene, bila je to ljubav na prvi pogled, znao sam da si rođena za mene. A onda svetlo na kraju tunela, tvoj beli kaftan i oči smene, bila je to ljubav na prvi pogled, znao sam da si rođena za mene. Je Bog delio sreću, sve mi je bilo do mora ravno, toliko blizu, a tako daleko, na sva sam vrata zakasnio davno, na sva sam vrata zakasnio davno. A onda svetlo na kraju tunela, tvoj beli kaftan i oči smene, bila je to ljubav na prvi pogled, znao sam da si rođena za mene. A onda svetlo na kraju tunela, tvoj beli kaftan
oči smene. Bila je to ljubav na prvi pogled, znao sam da si rođena za mene. Bravo, Beki, svaka čast. Ovo je ozbiljna glaščina. Mislim, nisam otkrila toplu vodu. Svi znaju da pevaš savršeno, stvarno. Hvala puno, hvala. I baš je onako, što bi se reklo, šabanovska. Pa jeste, baš je za njega stvorena pesma. I tekstualno i nešto novo. Kaftan, svi me pitaju šta znači kaftan. Ja kažem, to je ogrtač. Lep deo odeće si spomenuo. Lep. Da. Jeste ogrtač. Da. Vrlo žestano, vrlo da. Ovaj... Ali to je i na neki način, tu je, dragi našoj, i mene tu u toj priči, jer ja sam, moja Nada imala, u stvari samo nije imala beli, nego crveni kad sam je upoznao. Aha, da. Dakle to malo ima i ličnog. I baš tako kad je bila u takvom crvenom kaftanu. Ta si se zaljubio. Da, rekao sam, ona će biti... Bravo, gospođa Nado, bravo, gospođa Nado, tako se to radi. Kako se muškarci vežu i za nešto što možda nije samo telo, nego je... Naravno. Nego je, vidiš kako je to divno, divno, bravo. Tako je. A Nedo, kroz život ste imali partnere koje ste jako voleli i onako su ostavili prilično pečat na vaš život. Jel se sećate, kao što se on seća ovog kaftana, ne morate da otkrivate, nije mi namera da pričate o tome, nego prosto, jel i dan danas se sećate nekog detalja, nekog udvaranja ili neke ljubavi koja se završila, a možda nije trebala? Pa znaš šta, ja se vrlo ponosim sa time koga sam volela, i nadam se i ko je mene voleo. Mislim, ljubavi su se završile tako kako su se završile. Ja sam sa svima bila u izvanrednim odnosima i dan danas. Znači, nikad ne mogu da razumem ljude koji se pljuju i vređaju nakon završetka nekog braka, da li neke veze, pogotovo duže, jer to... vređati, pljuvati nekog i omalovažavati posle prekida, nekako kao da sam sebe pljuješ ili sam sebi šamar opaljuješ. Naravno da nije sve bilo idealno, jer ne bi se ni završilo da je bilo idealno, ali čim si ti vezan, čim to dugo traje, meni su veze bile jako dramatične, jako poetične, jako, kako da kažem, romantične i šta ja znam, uvek se sa ne samo dozom sete, nego radosti sećam svih tih ljudi, nije ih bilo puno. Ja sam uvek nešto volila te dugoprugaške priče, ljubavne, jer ne mogu to lako preći iz veze u vezu, to baš tako da se samo prešaltam. Ja se divim ljudima koji recimo mogu tako lako sklapati brakove i to. To je za mene strašna odluka. To su poduhvati koje u glavi, u psihi moraš da savladaš, pogotovo kad si u zrelim godinama, jel? Tako da, sve su te ljubavi bile divne i ne znam, ja sam srećna da sam poznavala te ljude, da su bili deo mog života, kao pretpostavljam ja njihovog, jel? Tako je. Beki, koliko si ti u braku? Pa, sledeće godine biće 30 godina. 30 godina? Jao, ćeš iznenati. Mislim, ne, moraš sada da pričaš, vjerojatno se gospođa Nada gleda, nego ali moraš nešto da organizuješ za 30 godina? Naravno, mi planiramo to. Jel planirate? Jel planirate zajedno? Daj Bože da ovaj... Da korona sve prođe i da... Da, naravno. Da, eto, pozove malo prijatelji. Dobro, a ti si blagosloven, zapravo ti imaš tri dame, dve čerke i suprugu svoju. I to je onda... Ti si kohadžija. Sad je to pokvario... Sad je pokvario gospodin. Da, gospodin. Gospodin unuk. Da, tako da, eto, drago mi je. Drago ti je, da. Što je malo promenio. Čekaj, Ema predivno peva, je li tako? Jeste, pa ona je završila nizu muzičku školu i... A zašto nikada nije htjela da krene? Pa ne znam. Možda mogla da snimi duet s tobom, recimo? Pa mogla je, ja sam volao, ja sam takav, nisam kao drugi, znaš kako kaže, ne bi volao da deca idu mojim putem. Ne, ja sam čak volao da obe pevaju, da se bave muzikom.
Ali, eto, one su stvarno muzikalne i vole i da pevaju ovako kad su kod kuće, ali javno ne. Ne. Znate šta kaže Emilija? Kaže, sad sam je naterao da otpeva ove dečije pesme. Ove dečije pesme, da. Da ponovimo, kanal se zove... Beba B. Beki. Beba B. Zapratite na YouTube. Da. I kaže ovaj... Ne sviđa se, kaže, meni se uopšte kaže ne sviđa moj glas. Preko, što mora tebi da se svidi? Svideće se nekom drugom. Ali šta ćeš? To je tako. Ne želi, da. Pa moja čerka je završila nižu muzičku školu. Ali, hvala Bogu da se ne bavi. E, ovo da se vratim, pošto Neda kaže, njene pesme se ne slušaju po ovim radiostanicama. Nije istina. Ja znam ko najviše pušta. Ko? Elmag. Elmag, aha, u Crnoj Gori. Stvarno? Da. E, kad smo kod Elmaga, poštovani gledalci, imate telefon na ekranu, možete slobodno da zovete, nemojte uopšte da se stidite. Ja držim telefon ne zato što sam nepristojna, nego zato što Halo Halo TV Show sve vreme stižu pitanja za naše goste. I kad smo već kod Elmaga, kaže ovako, veliki pozdrav iz Podgorice, hvala puno, obožava Bekija, obožava Nedu. Naročito vam se zahvaljuje što svoje fanove negujete i čuvate i uvek ih pozdravite na koncertu ili na nastupu, a to kaže Nebo Franc iz Podgorice. Eto, on vas puno pozdravlja. E, Nebo, pozdrav, pozdrav za Podgoricu, hvala ti lijepa, evo, pozdrav za Podgoricu i za Crnu Goru. Mirsad Beljić kaže pozdrav iz Bosne i Hercegovine za oboje. Divni ste, uživa čovek dok vas sluša. Slađan iz Kragujevca kaže ja bi mogao da vas slušam do zore. Eto, to su samo neki od komentara. Čitat ću vam ja kasnije puno pitanja. Je stiglo, naš Bojan je vredan jako tamo na našem Instagramu. A kad smo kod našeg Instagrama, kako vi stojite s Instagramima? Ne da je čini mi se aktivnija, Beki. Pa jeste, mene kritikuje Emilija. Što ja, meni je nekako sramota i sve mislim da ne davim publiku, da izbacujem nešto. Ja to možda jednom mesečno. Kako ti se zove Instagram profil da zapratimo to mi? Ja to ne znam. Ali znam ja. Ajmo da pogledamo šta Beki postavi na Instagram profil, da vidimo mi šta on to radi. Evo ga. Ovo je negde na nekom, verovatno kod Okija tvog druga. Jeste, jeste, bravo, svaka čast. Na radiju, to postaviš, aha, ovo je iz tvoje bašte i onda su moje kolege novinari, kad su ovo videli na Instagramu, rekli ovako, Beki menja profesiju. Da, kao da sam napustio, u stvari, ali nije mi jasno zašto su mogli da me zovu da pitaju šta se dešava. To me isto Emilija slikala i kaže, daj da bacim, ja kaže, nemoj, vidio sam, i napisali su da sam napustio muziku i da sam sad počeo se bavim poljoprivredom. Da. Sve vreme dok ti govoriš idu fotografije. Ovo je sa Šabanom, da. Ovom fotografijom si se na neki način i oprostio od njega kada smo svi ostali bez njega, nažalost. Videli smo fotografije iz Njujorka. Vrlo često putuješ u Njujork. Radiš. Dok nije opet bila ova korona. Pa uvek kad ovi moji iz Gusinja prave fešte, onda sam ja tu. Tako da... E, sad ću ti reći. Sada je 2020. godina, fotografija iz Njujorka je od kraj 2018. nešto. Dakle, za dve godine si postavio 6 fotografija na Instagramu. Eto, neverovatno. To podhitno. Emilija, molim te da ga obavežeš da podhitno to da bude malo vrednije. Možeš da budeš... Znaš šta, ja ću da ti kažem nešto. Iz ličnog iskustva. Interesantne su te iz privatnog života. Tako je. Ljudi vole više nego ove profesionalne s mikrofonom. Evo pa, koliko je bilo, recimo, ja nisam znao, nego Emilija kaže koliko je tih pregleda bilo ovo sa, što me slikala sa povrćem. Tako je, pa naravno. To je toliko bilo da, a ja kad pustim neku pesmu, to bude malo. Naravno, pa dobro, oni pesmu mogu da slušaju i u kolima i svugde, ali ljudi vole, oni nas gledaju na sceni stalno. Evo, večeras gledaju, mi lepo razgovaramo, ćaskamo, ali njih zanima, recimo, evo, kako su vaši unuci, pa gde Neda uvija kosu, pa gde je kupila ove divne... Pa kako sam u kupaćem kostimu. Tako je, a u kupaćem kostimu... U kupaćem kostimu je prava bomba. Prvo ćemo da čujemo tu bombu, a onda ćemo i da vidimo. Jel može tako, Neda? Može, naravno. Ajmo da slušamo Nedov Gradan samo za vas. Bomba. Pored bazena. E, daj mi samo glasno malo. Stvarno dugo boljelo je to, taj osjećaj da pao si na dno. To sjećanje kad kanem iza vrat i
podsjeti me ipak da si ikad. Ja krivila bih sebe, ali znam da nisam tebe prevarila ja. Oprosti dušo jer si saznao da znala sam kad god si lagao. U flekana košulja na vratu dolaziš o pola pet na satu. Zar misliš da sam najgluplja u gradu? Ma nema, nema šanse. Noćas pući će ko bomba, vjetra nisam tvoja. Naša ljubav ostaje bez ulice i broja. Izgleda ko bomba, neka nova mala. Izašla sam prva, ali ostajem do kraja. Pući će ko bomba, vjetra ja sam sama. Nepristojne ponude ja podniču ko dama. Redovno je stanje, samo ruke k sebi. Čini se da nisam bila dobra samo tebi. Tebe prevarila ja. Oprosti dušo jer si saznao da znala sam kad god si lagao. U flekana košulja na vratu dolaziš o pola pet na satu. Zar misliš da sam najgluplja u gradu? Ma nema, nema šanse. Noćas pući će ko bomba, vjetra nisam tvoja. Naša ljubav ostaje bez ulice i broja. Izgleda ko bomba, neka nova mala. Izašla sam prva, ali ostajem do kraja. Pući će ko bomba, vjezda ja sam sama. Nepristojne ponude ja podniču ko dama. Redovno je stanje, samo ruke k sebi. Čini se da nisam bila dobra samo tebi. Noćas pući će ko bomba, vjetra nisam tvoja. Naša ljubav ostaje bez ulice i broja. Izgleda ko bomba, neka nova mala. Izašla sam prva, ali ostajem do kraja. Pući će ko bomba, vjezda ja sam sama. Nepristojne ponude ja podniču ko dama. Redovno je stanje, samo ruke k sebi. Čini se da nisam bila dobra samo tebi. Pući će ko bomba. Bravo, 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 bravo. Mene, inače, užasno nervira kada moje kolege kažu srpska Tina Turner, zato što ja mislim da ste vi bolji od Tine Turner. Pa bolji, Tina Turner je zvezdetina, ozbiljna i tako, ali Tina Turner ima mašineriju za sebe. A vi sve ovo što radite, sve sama, tako je. A ona ima... I lepše od Tine. I lepše od Tine, i zgodnije od Tine. Pa ja sad gledam ono, kad si pustila ove njene ove... Jeste lepa dok je bila mlada, ali čini mi se da je sad lepša. Jeste. Jao, ne da. Ali svako doba ima neke svoje i trendove i mode, ali ona moja duga crna kosa koja mi je dugo godina bila zaštitni znak, ona je bilo, mislim, nju ošišati. To je bilo ovako ravno nacionalnoj tragediji. Ja sam dobivala pisama protesta u stvari, šta sam napravila ja to od svoje kose koja je bila... Moj simbol, moj zaštitni znak. Tako je, žao mi je. Neko nas je čekao na telefonskoj vezi, ali imali smo pesmu. Molim vas, zovite ponovo da ćaskamo. Nedo, rekao smo malo pre u kupaćem kostimu. Haos. Vidi da ti kažem. Ja sam svojom ličnošću, svojom energijom, svojim stavom, svojim likom, deman svih teorija o ljepoti i mladosti. Ja mislim da je to isto, je li tako? Tako je, pa evo, složili smo s tobom. Znači, ja ne krijem svoje godine, vrlo se ponosim s njima. I hvala ti, dragi Bože, kad si mi dao i da dočekam te godine, zdrava, prava, raspoložena, nasmijana, vesela, energična, puna radnog elana. Samo čovjek može da bude zahvalan. Znači, ne treba da sad ja to glumim i da ja to nešto kao pročitala ja. Zaista to osjećam. Ja mislim da se to na meni vidi. Ali hoću da kažem da se može biti lijep i poželjan. I sa malo bora, i sa malo kila. Naravno. I sa
ne treba žene da padnu u depresiju što su dobile prve bore i što treba odmah sad da operišu, da se zategnu, jer to je sad bit će jako sretno. Može se biti sretan, eto ja sam i sama na kraju krajeva, nema muža pored sebe, lijepo mi je pravo da vam kažem jer ja uživam u svojoj slobodi. Dobro, ali to je vaš izbor. Da. Vi ne morate da budete... Drugo, znači, pokazala sam i dokazala da žena sa svojih 70 godina, prirodna, bez grama silikona, u bilo čemu, znači u kosi, ovo, grudi, stražnica, šta god, nemam ništa protiv, nemam, zaista, nek radi ko šta hoće, umeće, izmeće, šta hoće. Ali bez svega toga se može biti i lijep, i zgodan, i poželjan. Ja radim vježbe, vodim računa o ishrani, njegujem se, masiram se, trudim se svim tim neinvazivnim sredstvima. Ova me naša maserka, imam jednu maserku, ima neke oklagije, ubi Boga u meni. Kako se biješe zove tamo, to da ne znam to. Madero-terapija. Madero. Da, ta. Ubi Boga u meni. Ali, mislim, i plivanje, i tenis, i kuvanje, i rad sa unukama, i po kući, i to čime se bavim, a bavim se svačim. I vozim. Ajmo da slike govore više od reči. Baš kao i kod Bekija, idemo na Nedin Instagram da vidimo šta ona postavlja i uživajte, ja ću da ćutim, vi uživajte. A još one, a da, ovo su mi mama i tata Jana Bikavcu Brdu, imala sam 5 godina. U lijepom starom gradu, više gradu, gdje je duboka Drina, vjekovima teče. A ovo je sa snimanja ove pjesme za pravu ljubav u Ljubljani, u studiju kod Reja, Ray Music. To je kompozitor, taj koji je autor ove pjesme za pravu ljubav. Jedan jako, jako fin i talentovan mlad čovjek. Jedna divna saradnja, ugodna saradnja sa slovenačkom ekipom, meni nepoznatih ljudi, ali zaista ugodan. E, o ovome smo pričali. Ovo je Neda, glavom i bradom. Verujte mi na reč. Da, ovo je na brodu našeg prijatelja Asafa, koga pozdravljam ako nas gleda. To je od Jelenine kume suprug, dakle kum, koji ima kuću u Trogiru, koji je bio naš divan domaćin. Ono preko puta što se vidi, to je Šolta. Da. A ovo? Ovo je moja ponta u Lepetanima. Jedno malo, lijepo mjesto u Boki. Koliko ja dugo imate kuću tamo? 41 godinu. Da. Ovdje izgledate... Volim strašno Boku Kotorsku i... Evo, ovako iz daleka kad čovjek gleda figuru... Ajde, Beki, koliko možda ima godina Neda ovdje? Pa ja ne mogu da verujem da je ona to. Pa je veruj da je ona, da. Ovo je porodica. Da. Na okupu su svi zajedno. Novogodišnji praznici su u pitanju. Ovo je Božić. Te smo fotografije birali Božić. Ovo je Božić, odnosno Badnje veče. Da. E sad, ja sam Nedu videla i u kupaćem kostimu i uživo, i na slikama, i na televiziji. Identično izgleda, veruj mi na reč. Šta ti kažeš? Pa šta da kažem, ja ovaj... Ne, ja tamam posla, tamam posla. Ja sam se uvek divio kako Neda prvo peva, pa izgleda, ali stvarno sa toliko godina da i dalje pleni, da i dalje je pozitivna, to je nešto iznutra, to je Bog joj dao. Dobro, i ti si mladolik, prilično. Pa jeste. 10 godina u minusu, u odnosu na svoje godine. Zato što verovatno i tako i razmišljamo. Ili jedete neku divnu hranu? Ne. Šta jedete? Beki, ti imaš organsku povrću u svojoj bašti. Dobro, ja vodim računa, ne jedem onako, šta ja znam, da se ubijem od hrane. Znači, pojedem, ali redovno jedem i doručak, ručak, večer uvek. Ali sve umereno, znači, i sve. A vi, Nedo? Pa znaš šta, da se prežderavam, da se opijam, da se drogiram, da pušim, da ne bi ovako izgledala sigurno. Verovatno, da, mislim, vrlo. Zaista se mora voditi računa i to nije samo pitanje, aj sad ću 30 dana držati dijetu. Pazi, nisam od onih što piju samo vodu i što jedu biljke. Mislim, to ne sigurno. Ali vodim računa, nastojim da što manje jedem mesa, to mogu da kažem, pogotovo sad neki zadnjih godina. Volim kuvano, volim dalmatinsku ishranu, to ono na čemu sam ja na kraju krajeva odrasla, ja sam rođena u Dalmaciji, mi smo tako uvijek kuvali
lešo, sa, blitu, sa ovim maslinovim uljem i tako. Volimo svi ribu, volimo sve što je iz mora, i školjke, i ribe, i uopšte te načine spremanja. Divno kuvam, divno mi kuva kćer, majka mi je divno kuvala, otac, moje zaove, čak i muž, naravno. Eto, ja sam recimo u odličnim odnosima sa mojom zaovom, bivšom, mislim bivšom zaovom, odnosno sestrom od moga, sad pokojnog muža, jel, bivšeg, pokojnog. U odličnim sam odnosima, ljeto smo se družile, ona isto sjajno kuva, tako da smo negdje... Taj a zašto kult, ste... Kult dobre kuhinje, to nam je ono, to se prosto nadigravamo. A šta najbolje kuvate vi, konkretno? Ja kuvam najbolje riblje specijalitete. Evo, ja mislim da ima i volim, recimo, raštan. Znaš ti šta je raštan? Ej, to je naše kultno jelo, mislim naše. Mislim, svi ovi Herceg Kamenjarki, ovi... ovi što su rođeni u kamenu, kao ja, što sam Dalmacija, Hercegovina, Crna Gora i to. Mi volimo taj raštan. Kako se sprema raštan? Pa raštan je vrsta kupusa koji raste kao duvan. Onako, visoka je stabljika i ti listovi su malo drugačijeg okusa, jako je zdrav. Gotovo da bi se mogao prepisivati na recept koliko ima raznoraznih dobrih stvari u sebi. A ja ga kuvam tako da prste poližeš i mogu da te prepričam. Moram sve iz početka. A koliko ga često kuvate? Koliko je često pa zašto, na meni? Ja sam sad bila malo duže dole kod nas u kući. Imamo baštu u kojoj su naši rođaci, koji se brinu inače o kući, posadili raštana, raštan ili raštika, jeli? Neko kaže raščika. Da. Šta god, kako god da se izgovara, radi se o jednom jako kvalitetnoj biljki. I zdravo je. I jako je zdravo. Može se kuva i lešo, može se kuva čorbasto, ja kuvam čorbasto. Može se kuva s mesom, može se kuva sa suvim mesom, sa steljom, recimo. Možda bude kao salata, kao kupus. Pa ne baš, ne, nije to. Imamo nekog na vezi. Halo? Da, da. Dobro veče, dobro veče, moje poštovanje. Ja sam Vesna, s kim razgovaram? Želim vam sve najbolje, emisija vam je super. Pozdravljam sve vas i voditeljku i vaše drage goste. Hvala. I hoću da kažem i Nedi i Bekiju da su vrhunski, da nisu ostarili ni duhom, ni izgledom. Hvala. Da plivaju stalno na talasima muzike, mada mnogi plivaju i propadaju, a oni večno su na talasima i večno plove. Hvala. I želim sve najbolje i pozdravljam sve vas još jednom. Hvala također. Hvala vam. Samo nemojte otići, niste nam rekli kako se zovete i odakle zovete. Snežana se zovem, živim u Novom Sadu. U Novom Sadu. Isto sam muzičar po struci. Bravo. A šta kažete vi za današnju muziku? Mali? Šta kažete za današnju muziku? Pa slušam muziku, ali... Više onu pravu, zato što sam ja muzičarista. Da. A koja je vaša omiljena pesma Neda ukraden? Zora je. A Bekijeva? Pa Bekijeva volim više tih pesama, nemam neku određenu baš. Dobro. Ali puno pozdravljam. Hvala. I vas sve. Divni ste, hvala vam puno. Veliki pozdrav prijetno za vas i Novi Sad. Veliki pozdrav za Novi Sad. Ja uvek volim da istaknem da Grand Televizija ima najkulturniju i najdivniju publiku. I uvek su ovako pristojni i divni kada nam gosti dođu. Ali mi imamo divnu publiku. Pa imate. Ja imam tako divnu publiku, majke mi. Jer nikad u životu nisam imala nijedan incident na koncertu. Pa to su sigurno isto ovi naši. To je tako jedan divan svijet koji voli mene i moje pjesme. Druga se radi o mladom ili da kažemo ljudima sa više godina. Toliko je to divno i pitomo i neka ljubav. Ja nastojim i svojim pjesmama da poručim da se ljudi vole. Nema kod mene kletvi, nema da Bog da umro, da Bog da ti ovo, da Bog da... Ne, nego daj da se volimo za pravu ljubav. Tako. Te neke fine emocije da ta bude neka pozitivna priča, da ne bude... Slažem se. A Beki, šta tebi kažu kad te sretnu u Maksiju, u gradu, kad te vide privatno ovako, kada šetaš sa unukom, šta ti kažu ljudi? Pa najviše mi kažu, ne znam da li to... kažu, pa nekako, kaže, mlađi izgledaš nego na televiziji.
Stvarno? Da. Da ti mladoliko izgledaš i uživo i na televiziji. Ali dosta mi, ja ne mogu da verujem da to, verovatno, ja kažem pa kao... Dobro, to je lepo. Da, to je lepo. Možda televizija goji, inače... Zamisli da kažu da si lepši na televiziji nego uživo, daleko bilo, to ne valja, da, da. A reci mi, evo sad Nedana me otkrila šta ona voli da kuva, ili ti kuvaš s obzirom to da gajiš svoje povrće u bašti? Pa ne, to sam prepustio da to Nada radi. Jel makar pokupiš suđe posle ručka ili ne ni to? Pa ja uvek pomažem Nadi. Pomažeš, a? Uvek, da. Ili ako treba nešto da usisam ili tako. Da, nisam ni sumnjala. Ja poštujem, ja poštujem. Nisam ni sumnjala u tebe. Ja objavljujem te svoje kulinarske specijalitete vrlo često. Jeste, gledamo, pratimo. Da, pa jesi videla ove, recimo, ove gambore? Videla sam, videla. Sa nanom, belim lukom, vinom, maslinovim uljem. A zašto nekad ne napišete i recept ispod slike? Pa mogla bi, da. Mogla to bi bilo moglo biti zanimljivo. Ima negde naravno i raštan, mislim. Eto digitalne sfere. Da. To što je, nije završila knjigu, može da nastavi. Može da nastavi, da. Jeste. Mi idemo, poštovani gledalci, na kratke, najkraće reklame. Zovite nas, nismo još stigli do kraja, još malo ćemo pričati s njima. Duguju nam još po pesmu pre nego što se oprostimo i imam još nešto da ih pitam što ste slali na Halo Halo TV Show. Brzo smo nazad. Na čuburi punoj lipa ima jedna kuća stara sa pticama koje slete. Jedan dečak razgovara. Na čuburi punoj lipa ima jedna kuća stara sa pticama koje slete. Jedan dečak razgovara. Viđate li moju majku što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Viđate li moju majku što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Kada majka nije živa, duga krila budu manja, zaborave braća, sestre, porodična osjećanja. Posle tebe nad kućom se tuga svila, prokletstvo nas neko prati, braća su se podelila. Viđate li moju majku što na nebu živi sama? Pitajte je što ostavi mene jadnog sirotana. Viđate li moju majku što na nebu živi sama? Pitajte je
nešto ostavi mene jadnog sirota. Jao, kakva šteta zbog ove pesme što nema neki Grand festival, neki Mesam, nešto, neko čudo gde bi ova pesma pobedila. Pa dobro. Divna, divna pesma. Divna. Ja sam sigurna da bi ova pesma pobedila. I za to vreme dok si ti, Beki, pevao, ja moram da vam kažem da je stiglo nebrojeno pitanja, pokazala sam vam da ne mislimo sad da... I ono što mi se jako dopada kod vaših... nazvaću ih fanovima, što vas podjednako, Nedini fanovi kažu pozdravljamo i Bekija, da. A Beki, tvoji fanovi da, kažu da. Pozdravljamo i Nedu. Nedo, Katarina Kaća Janković, Beki, kaže, jako sam ponosna na takve ljude poput Nede i Bekija i jako mi je drago da još uvek ima takvih ljudi. Želim vam sve najbolje i najlepše od srca. Hvala, veliki hvala, pozdrav hvala. Za vas, svi vam žele hvala, da trajete takođe. Puno. Tijana iz Kragujevca, Nedo, traži, ako može, malo neke sevdalinke uživo. Pa sad ćemo to otpjevat, kako da ne. Nego sam ja htjela samo da slučajno ne zaboravim. Nešto ajde. Što mi je jako obilježilo ovaj moj jubilarni rođendan. Pored moje divne porodice i jednog divnog ambijenta i uopšte jednog vremena u ovom cijelom nevremenu, jeli, koje je bilo divno, dobila sam jako puno od svojih kolega video čestitki. Ja ne mogu da ti opišem koliko su me obradovali. Znači i Čola, i Bešlić, i Željko Samardžić, Aca Pejović, Dejan Matić, Dejan Petrović, Goran Bregović. Snimili su me video poruke, neko je nešto otpjevao, Nele Karajlić. Kako je to divno. Divno. Naravno i moji prijatelji, i vama nepoznati, i meni dragi ljudi. Ali toliko su me te čestitke, Dragana Mirković, toliko su me te čestitke obradovale. Znaš, dokaz da prije svega si ostavio neki trag, da te kolege koje također traju, koje vrijede, koje su sjajni pjevači, da nemaju sujete, da nemaju u sebi tog nekog pokvarenog, te neke, znaš, surevnjivosti i tako. I toliko me obradovalo, to je naravno moj zet i kćer su to priredili i kad sam došla posle te večere, došli smo kući, naravno šampanja, sve to, veselo, hi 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 hi, ha, ha, ha. Onda mi je zet rekao, a sad sjedi, samo da nešto pogledaš. I kad je to počelo, naravno i Dragan Karić koji je divnu čestitku ispred porodice Karić, kažem, toliko su me dirnuli, ja sam negde ovako do jedno tri ujutru gledala to. I ostatak noći sam naravno proplakala, baš su me dirnuli, hvala im od srca. Bešić je čak otišao na Romaniju da snime i Romaniju i otpiva mi Romaniju pjesmu. Zaista je bilo jako, jako. Marinko Rokić mi je otpjevao moju omiljenu Ko to muti bistru vodu. I tako, bilo zaista divne čestitke. Da, pa i sad vas emocije lome, da. Čujem dok pričate da. O tome. Gusinje šalje veliki pozdrav za oboje, jako hvala, su ponosni hvala, na tebe. Pozdrav iz Sarajeva, pozdrav iz Vraneša, dakle iz čitave Jugoslavije. Slavonci kažu, Sarajevo, da. Da, Slavonci kažu da vas oboje jako vole i da se zahvaljuju dragi ja meni na vašim gostima. Ja sam u subotu u Đurđevcu, ako Bog da. Ako se nešto ne iznevjeri, evo konačno nešto, jedan koncert vani, jedan divan mali grad na sjeveru Slavonije, Đurđevac se zove, tamo gdje je ono picok i to, gdje imaju ovaj... Mislim da će biti jedna fina fešta. Dragi Slavonci, spremite se. Uz propisane mjere da sve to ispoštujemo. Je li to blizu Pitomače? Jeste, ali smo se zaista uželjeli i nastupa i publike i publika nas. Evo na tom zadnjem koncertu, to je tako pjevanje, to je tako od srca i sa punim glasom da je to bilo jako dirljivo. Tako da mislim da će biti dobro i da se vidimo. Ako Bog da, eto još jedan put veliko hvala dragim mojim kolegama. Zaista od srca im se zahvaljujem. Ja, to je uspomena koju ću čuvati i nositi za cijeli život. To je sjajno. Zaista hvala veliko svima, ako nekog nisam spomenula. Da, ugostitelj Sejo Brajlović u Sarajevu je u svom restoranu u Sarajevu napravio moj rođendan. Pa je postrojio ovako konobare,
torta, one prskalice, sve, i šalju meni čestitku, slave moje rođendan. To je sjajno. To, mogli biste da razmišljate, ja rekao kao film igrani, ali razmišljati i o dokumentarcu, ne bi bilo loše. Beki, tebi je prijelo malo ova, ne mislim na virus, nego novo... Ovo što pauziram, pa vidiš, sad i Neda je rekla da je prijalo. Malo smo se povukli ručno, što kaže, ali meni je na neki način više odgovaralo zato što sam bio sa unukom. Da, non-stop smo bili zajedno i tako, eto, pa mu pravio i pesme i u stvari dao mi dobre ideje. E sad, ja bih samo da kažem, pošto smo izbacili na YouTube jednu pesmu Mečići. Mečići, to je za ovaj dečija pesmica. Možeš refren da otpevaš malo? Hoću, otpevaću, ali bih volio da se, tu pesmu sam melodiju napravio još pre 30 godina. Za svoju decu? Da, za svoju decu, ali to je Emilija dok je bila u obdaništu donela neki papir, neko je napisao tu pesmicu, ali samo strofa jedna. Ja sam napravio melodiju i onda sam napravio drugu i treću. E, ja bih voleo kad bi se neko taj pojavio da mi se javi da je napisao, ipak je to ideja. Tražimo, dakle, neko ko je započeo. Da, ko je započeo da bude i potpisan. Da li je vaspitačica ili neko dete? Ne znam. Negde gde Emilija je bila mala, ali ja bih volio da ipak bude i njegovo ime, ipak ideja je čudna. Kako su Mečići? Ide. Brunda, dunda, dunda, da, evo jednog medveda. Brunda, dunda, dunda, di, za njim idu Mečići. Došli su do livade da naberu jagode. Tamo ima jagoda, iza moga medveda, došli su do livade, da naberu jagode, tamo ima jagoda, za svakoga medveda. Bravo, još jednom vas pozivam da svi zapratite YouTube kanal. Beba B. Beki. Beba B. Beki, dečije pesmice, konačno nešto edukativno, lepo, a nije ništa agresivno i neće nervirati vašu decu. E pa Nedo... Ja kažem, mene majka jednu ima. A šta vi kažete? Pa ja kažem, može, sa zadovoljstvom. To je Sevdalinka, odnosno pjesma koju ja jako volim. Ovo je po posebnoj želji, da znate. Da, po posebnoj želji. Mene majka jednu ima. Aj, mene majka jednu ima, pa ima. Pa ima. Ne da ukradem samo za vas. Pamet daje zaliju, sevliju.
već ja hoću za Aliju Bekriju. Bil, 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 bul, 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 aj već ja hoću za Aliju Bekriju. Bil, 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 bul, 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 aj već ja hoću za Aliju Bekriju. Ovo mu dođe kao ona voćkica na torti i skroz na šlagu. Čekaj, sam ja pogrešno rekao? Ne. Pokazala je sad. Pokazala je sve, da. I čini mi se da je ovaj vokal, glas bolje stoji u narodnoj muzici. Jel da? Da. Ja se jako lijepo osjećam u ovim pjesmama, u srdalinkama. Toliko sam uživala dok sam radila jedan CD koji je onako napravljen za našu dušu. Imali smo prilike to da neke od ovih pjesama snimimo i veče sa za televiziju Grant. I toliko sam uživala, Ljubo Kešelj je zaista sjajno napravio i odabrali smo, čini mi se, prave one bisere, ali toliko su oni lijepo urađeni i toliko su mi legle te pjesme. Ja inače nikad nisam prije pjevala, neke jesam se vdalinke, par, onako za svoju dušu, za čef neki. Sa kolegama, naravno, sa kojima sam rasla i živjela. Imala sam šta naučiti u Sarajevu, pogotovo. Ali, kad sam ja to krenula da pjevam, ja sam bila iznenađena. Ljubo Kešelj je bio čovjek šokiran. Kaže, pa kad si ti ovo pjevala? Jesi ti pjevala ove pjesme nekada? Kao da sam 100 godina, kao da sam rođena. Ja mislim da je zato što pevate onako kako osjećate, ne trudite se da pevate kao narodnjak ili se Beki ne trudi nikada da peva zabavnu muziku kao zabavnjak. Ja mislim da je suština u stvari da ste dobri pevači. Ne, ko zna, zna. To nema veze. Da li je zabavnjak, da li je narodnjak, to nema veze. Da, ja to isto kažem. Ko zna da pjeva, zna odlično da pjeva. Dobro, a sad mi recite oboje, je li tajna u porodici, dugo nismo Dragane i ja imale goste, u kojima oboje ste onako, nije to sad samo za televiziju, taj osmeh televizijski i oficijalni, nego od kad ste došli, oboje ste tako zračite tom nekom vedrinom, smirenošću, zadovoljstvom, to se vidi i sijavate oboje. Je li to tajna u porodici, u poslu? Što se mene tiče, da, sigurno. Pa jeste, sve ide od porodice. Ako čovjek nije zadovoljan sa onim što ima kod kuće, onda ne može, to se odmah tu publika vidi. To odmah iznutra... Da, da, vidi, ne možete prevariti publiku. Ne biste na kraju krajeva ni trajali toliko. Ajde sad da napravimo rezime, Nedo. Šta ćemo? U subotu pevate, rekao smo, u Slavoniji, je li tako? To je nekako prvi nastup od kad je... Đurđevac, da. Đurđevac. Dobro, imala sam neka 2-3 gostovanja na Jadranu. Dobro, imat ćete i sigurno, ali ne onim intenzitetom kao što inače imate. Pa naravno, pa mislim, radi se o jednoj potpuno vanrednoj situaciji u kome je sve stalo, mislim. Naš posao je i tekako pogođeni jer smo mi skopčani s javnošću, mi smo opet upućeni na publiku. Sve te neke virtualne koncerte, to je po meni besmisleno držati. Šta ću držati ja u praznoj sobi bleja tamo? Da, to ne može. Imaju ljudi CD, imaju na kraj krajeva sad YouTube, nije te niko željan. Ali ono što mi znamo da radimo, to su naše pjesme, naši koncerti, naš živi kontakt s publikom, po tome nas publika i zna i voli na kraju krajeva. I ne trebam ja sad ništa da se izvinjavam, ni on. Eto, znate, mi gledamo ove pjevače, pa nije nama, znate, do posla i tako, mi eto, mi jako volimo, mi to emocija i to. Pa volim i radim ovaj posao izvanredno. Mislim da i on i ja to tako kažem. Dobro, dok čekamo... Naravno da razumijemo situaciju i moram da kažem da sam vrlo ponosna što sam u zemlji koje su se ljudi, zdravstveni radnici zaista pokazali, dokazali da su među najboljima u svijetu, da su zaista pobrinuli, da su maksimalno ljudima pružili podrške, njege, zdravstvene te neke brige i tretmana i tako dalje. Ali mi smo zaista neko ko i voli da pjeva, i voli da živi, i da se normalno ponaša, i voli da se druži. Jer sva ta neka nova realnost zvana držite se na distanciji, nema druženja, nema emocija. Ja to ne priznajem, stvarno život samo preko interneta, mislim. Slažem se. Beki, dakle, dok čekamo da... Da prođe ovo. Da uđemo u treću, četvrtu ili petu. Da. Za to vreme gajimo povrće organsko. Naravno. Pravimo pesme. Pesme dečije. Da, dečije. Crtaće. Svoje sam uradio, da.
Kad će album? Pa evo, možda će, to je trebalo još u martu da izađe, a ovo ne išlo, pa onda kao ajde ostavimo za oktobar. Eto, ovih dana ću ja to da već izbacim. A jesi li ti razmišljao o knjizi? Tvoj život isto... Pa, razmišljala je moja čerka Emilija. I? Htela da piše i onda je došla do pola i prestala. Nešto je zamislila drugačije. Kaže, ipak je možda još rano da o meni piše. Najbolje tek treba da se desi. Da. The best is yet to come. Pa dobro, jeste, da. Jeste. Onda, recimo, uradio sam pesme, evo, Snežana Đurišić treba samo da otpeva, dve pesme. Aca Ilić treba isto da otpeva. Radiš i za drugih kolege, redan si. Da, naravno, naravno. Bravo. Možda i za Nedu jednom. Ona je rekla da je kad god joj pošalješ da je za dopadne. O majci je dobra stvar, ova je dobra stvar. Iako imam divnu pjesmu o majci, vi to ne znate, ali... U tvome srcu za mene tople ljubavi bilo, ti si me pratila svuda ko anđelovo krilo. Težak si imala život, ali nikad se žalila nisi. Uvijek na mome nebu ko sunce sjela ti si. Sretan ti rođendan, mama, sretan ti rođendan. Hvala ti, draga mama, za život radostan. Tako, to su neke lijepe pjesme koje vole ljudi, koje prvo drže do majke svoje, drugo, to su daš fini neki stihovi, fina melodija. Onda je Nada Topčagić, već ona uveliko reklamira svoju pjesmu, u stvari. Tako je, da. Da, lomio me ovaj život. Eto to, tako to. Dakle, vredni ste. Naravno. Dobro. Puno vam hvala, došli smo do kraja. Ja sam uživala, ali stvarno... I nismo stali, nismo se povukli. Niste, da. Dalje radimo. Potpuno ste, oboje zaista zračite. U stvari ovako zvezde treba da izgledaju. Treba da budu raspoloženi, veseli, nasmejani, da budu jako uspešni kao što jeste. Da, da. Oboje ste zaista... Ja mislim da nas krasi ta neka pozitiva i ta energija i da smo nastavili da trajemo uprkos mnogih stvari, loših stvari koje su se dešavale i privatno, ali eto na globalnom, na opštem planu. Nekako se ne damo, ja sam eto dve pjesme čak snimila u svom ovom jadu, trke tamo, trke vamo, jednu finu pjesmu sa jednim mladim Slovencem, Lukom Basijem, koja vidim da ima nešto preko milion i nešto pregleda. Ali više od tih pregleda ostaje to da li pjesma traje ili ne. To je najbitnije, da. I meni je jako drago da sam uspjela eto u svom tom, sad je zaista vrlo skupo snimati pjesme, pa ih naravno odmah moraš i ekranizirati, moraš snimati i video, jel? Eto, ja sam recimo ovaj divan spot za ovu pjesmu, za pravu ljubav, snimila na tvrđavi Ram kod Velikog Gradišta, tamo gdje je Dunav najširi. Fantastično je, zaista jedan divan ambijent, pogotovo za takvu pjesmu i baš sam uživala, ali kažem, to košta. Međutim, mi to radimo zaista, zaista jer vjerujemo, jer je ovo jedna, ta muzika je nešto što ima ljubavi, što ima talenta, što ima neku iskru, možda i iracionalnog, znaš, to nije sve samo, nije sve u novcu, nego je jednostavno nešto što potiče od tebe iz duše, iz srca. I što nalazi put, eto vidiš, javljaju se ljudi sa svih strana svijeta. Tako je, tako je. Hvala vam beskrajno. Hvala i vam. Baš veliku zahvalnost, Dragane, ja dugujemo vama dvoma. Uživali smo večeras, zaista. Meni je bilo zadovoljstvo. Meni isto, zaista. Ti si uvijek divan sagovornik, žena koja se zna spremiti za razgovor, koja ima respekta. Kao u ostalom je ova kuća i Draganu, evo, pozdravljamo. Njene divne sinove. To sam i dobio poruku od moje čerke. Jednom sinu želimo srećan put tamo gdje putuje. Jeste. Da bude uspješan mlad čovjek. Jeste. Moram da se pohvalim da je sin moje drugarice jedan od najboljih studenata, završio fakultet i sada master u Berlinu. Bravo, bravo Bobanče, vrlo smo ponosni na tebe. Vama još jednom hvala. Moram ovdje da kažem da je Emilija moja poslala poruku tako da je rekla, Vesna je tako divna, fantastično vodi emisiju. Emilija, hvala ti puno. Naravno da, naravno da je pohvalila kako izgleda... Ne, da, naravno. Pozdravi tvoje divnoj porodici.
Pozdrav svima. I naravno svima. Svim gledalcima širom svijeta. Tako je, gledajte nas u repriznim terminima, gledajte nas noćas 3 sata iza ponoći, sutra ujutru u 9 smo ponovo tu za vas, možete uz kaficu, a nakon toga emisiju postavljamo na YouTube i možete slušati Nedu i Bekija i uživati u tim sjajnim pesmama, a mi se naravno vidimo sljedećeg utorka. I Lako Beba noć. B. Kad u zoru, kad mjesec izblevi, uhvatim sebe da mislim o tebi. Vrati se osmeh biserom pisan, zbog koga i noća ni trenuo nisam. Ne znam to u tebi šta je, ali znam da mi nedostaje. Dolazi naše vreme, verujem u sudbinu. Kad pomislim na tebe, zagledan u daljinu. Čuvam tu kap lepote, samo za tvoje prste. I čekam da se opet u tebi naši ukrste. Ponekad u zoru, kad zvezde dogore, opet me ruke zagrle tvoje. Vrati se osmeh biserom pisan, zbog koga i noćas ni trenu nisam. Ne znam to sa nama šta je, ali znam da će da potraje. Dolazi naše vreme, verujem u sudbinu. Kad pomislim na tebe, zagledam u daljinu. Čuvam tu kap lepote, samo za tvoje prste. I čekam da se opet tebi naši ukrste. Naše vreme, verujem u sudbinu, kad pomislim na tebe.